Nole, fantastičan meč, utisak je nekako s tribina bio kao da je neko Grand Slam četvrtfinale, polufinale i po atmosferi i po kvalitetu samog meča. Pa, atmosfera je verovatno bila najbolja do sada u kojoj sam imao prilike da igram. Možda nekoliko Davis Cup mečeva, onaj u finalu sa Francuskom kući kad smo osvojili Davis Cup titulu, može da se eventualno poredi sa onim. Zaista, kao što je Nenad spomenuo, definitivno su nadmašili naše nadanje i očekivanje koliko će ih zapravo biti danas i na koji način će nas podržavati. Molili smo se da dođe što veći broj, ali ovo je stvarno, nismo očekivali ovoliko, stvarno fenomenalna podrška. Orilo se Srbija u sva tri meča i protiv Šapovalova mi je upravo ovakva podrška sa tribina je trebala, jer je on igrao izuzetno dobro, vrlo jako nezgodno servirao, teško je bilo da mu čitam servis. Bio je agresivan svaki put kada je imao kraću loptu, napadao je i diktirao tempo uglavnom. Ja sam pronašao neki ritam u drugom setu, međutim u trećem je on opet počeo da manje greši i pronašao je backhand koji me jako iznenadio u trenucima kada sam mislio da ću mu slomiti tu stranu, nisam u tome uspeo. Međutim, eto, sve ispalo kako treba do kraja, onako filmski završetak i velika pobjeda. Baš sam razgovarao sa Viktorom da vidimo šta je to u tvom jedinstvenom mentalnom sklopu i on je rekao nekako uvek nađe način. Evo sad i tvoja analiza kao da si izgubio meč, a u stvari si ga pobedio. Dakle, šta je to u tvojoj igri i šta je to u mentalnom sklopu što te čini tako jaki? Ne osjećam da sam negativan, nego prosto sam realan, tako stoje stvari kako ja vidim. Naravno da sam izuzetno zadovoljan što sam uspeo da dobijem ovakav meč i zahvalan na podršci i tako dalje. Znam da mogu bolje da igram. S druge strane, opet sam svestan da je protivnik danas bio na jako visokom nivou i nije imao šta da izgubi i tako je igrao i stvarno ga je išlo veći delo meča. I upravo zbog takvih okolnosti mi je još draže što sam prebrodio ovakav izazov, pogotovo pred, naravno, sutrašnji meč sa Medvedevom koji će biti jako težak i pred Australian Open, tu je potrebno naravno da se dođe do nekog vrhunca forme. Možeš samo kratko o Medvedevu, sutra igrali ste teške mečeve? Pa izgubio sam posljednji put kad smo igrali. Jako težak protivnik, imao je svojih najboljih 6 meseci u karijeri, vezao je 4, 5, 6 finala, koliko već. U sredini godine, u drugom delu godine, bio je verovatno i najbolji igrač pored Nadala na svetu. Znatno jak servis, vrlo se dobro kreće, visok je. Posljednjih možda par turnira nije odigrao toliko dobro. Vidjet ćemo, mislim, u suštini ja sam u formi, on je u formi, obojica smo motivisani. Nadamo se da ću igrati sa 1-0 ako Duci uspe da pobedi Kačanova, što će meni dodatno rasteretiti taj meč. Hvala, Nole, srećno. Ćao, Nole. Ćao.